Pozdrav svima, ovde su Prim Nexus. Evo, hoću da vam objasnim ovu celu situaciju sa Twitchem i da dosta ljudi buni kad sam objavio vest da sam dobio taj ugovor sa Twitchem, taj partnership, ponovno da sam vidio komare, to je SN, stižu pare sad, to, bravo, bravo SN. Ljudi misle da internet tako jedno magično mesto gde ti dođeš i ono samo ljudi dođu častite parama, tako evo 100 dolara, 200 dolara, 500 dolara, evo automotor, ne znam, kuće, vikendica, evo bazen ćemo ti napravimo sve. Tako da je malo mi je bilo smešno to, ali evo sad ću da vam objasnim sve. Znači prvo, odakle taj partnership sa Twitchem? Pa jeli, kao što znate, ja sam počeo sa streamovanjem, pre nego što sam imao YouTube klipove i gluposti, sve, jeli, pravio sam samo streamove, jeli, to je gledalo nekih 20-ak ljudi, posle je bilo 30-ak, 50-ak, 80-ak, 100 ljudi, 200 ljudi, 300 ljudi, tako jeli, sad smo došli do 500-600 ljudi, onda nekad i 700 kad je baš gužva. I jeli, to su ljudi iz Twitcha primetili, nakon što sam jeli poslao tu aplikaciju, oni su shvatili jeli, da je moj kanal popularan i jeli, dali su mi taj partnership. Šta to znači? Većina vas misli da jeli, mene Twitch plaća da streamujem. Znači, SN upali stream, dođe Twitch, damo pare. Evo ti SN, ti si streamuo, dobar si čovjek, izvoli novce. Ne, znači ne funkcioniše uopšte tako. Da bi dobili taj partnership sa Twitchem morate imati jeli, na svakom streamu preko 500 ljudi, znači mora da ima 500 ljudi koji vas gleda, da bi jeli, oni to platili, vi mora da imate jeli, tih 500 ljudi, međutim kako to sve funkcioniš, uopšte nije tako kako zamišljate, već jeli, kako vi u stvari zarađujete preko Twitcha, imaju dve stvari, prva stvar, reklame, znači kad streamujete dobijate jeli, specijalno dugme koje se zove commercial break i jeli, vi stisnete to dugme, i 2 minuta ili minut ili 3 minuta koliko namestite, umjesto vaših streama idu reklame neke idiotske. E sad, da li će to biti reklama za, ne znam, novi šampon ili novi John Deere traktor ili, ne znam, novi krunjač, šta znam, novi, nove slušalice, igricu, neku šta god, to niko ne određuje te reklame, samo preko celog streama vi nestanete, pojave se te reklame i ali vi koliko ste stavili, reklame idu u zavisnosti od vremena tog i vi ne utičete na to i sad jeli vi pravite pauzu, ja da lodem do WC-a, da lodem popijem malo vode, a ono idu reklame. I jeli prikazivanje, ti reklama košta. Koliko košta? Pa sad imaju tri kategorije. Prva kategorija su jeli svetske sile, Amerika, Nemačka, još Britanija i mislim da Francuska je u prvoj kategoriji. Oni dobijaju 3,5 dolara po 1000 pregleda na neku reklamu. Znači ja sad pustim 60 sekundi reklame, za tih 60 sekundi ide jedna, ne znam, na primjer Alienware-ova reklama za novi laptop. I tu reklamu moju na streamu gleda 1000 ljudi, znači jeste ja nemam 1000 ljudi na streamu, imam 500, ali recimo da imam 1000 ljudi i ti 1000 ljudi gleda tu moju reklamu. I ja na osnovu toga što ti 1000 ljudi gleda tu reklamu, treba da dobijem 3,5 dolara. Naravno, ako je 500 ljudi onda se ne dobije, dobije se dolar, ako je ne znam 200 ljudi onda je ne znam 100 dolara, međutim jeli šta je cakato, ljudi imaju adblock, jednostavno pola ljudi ili možda 70% ljudi neće vidjeti tu reklamu, tako da tu automatski otpada tih 70%. Šta je druga fora? Postoje tri kategorije. Prva je ta što sam rekao, druga kategorija su Austrija, Belgija, Holandija, ne znam sve te evropske zemlje i par možda nekih stranih, ako bolji Japan i te tako malo naprednije zemlje. Njima se reklame ne plaćaju 3,5 dolara, njima se reklame plaćaju malo manje. E sad ne znam koliko manje, ali mislim je možda čak i 3 dolara, tako nešto da je bukvalno neka mala razlika ili je možda čak i 3,5 dolara da su prva i druga kategorija, isto moguće i da je to. E, a ima i treća kategorija koja stoji ovako upitnik, ne zna se cifra, i sve ostale zemlje u koju spada jeli ova naša Srbija i Hrvatska i Bosna, znači kod nas ne ima cifre, već ima upitnik jedan. I sad jeli ja dođem i pustim svoju reklamicu i nju vidi recimo 1000 ljudi i da ću ja dobiti 3,5 dolara? Ne. To da upitnik znači da ću dobiti negde između 0,1 i 0,5 dolara. To je kao ona fora sa YouTube-om gde ne znam na svaki 1000 pregleda normalan YouTuber dobije 2 dolara, srpski YouTuber dobije 0,3 dolara za 1000 pregleda i tako znači uglavnom po toj logici ide. I sad ja jeli dođem i pustim svojih 500 ljudi tu reklamu i njih 500 tu reklamu odgleda i ja jeli dobijem svojih 0,5 dolara, međutim ne, to nije 0,5 dolara, to je još pola od toga jer imaju adblock, tako da 0,2 dolara. I sad da bi ja tu uspeo da uzmem 1 dolar, ja moram da pustim 8 reklama na mojih 500 ljudi. Znači računajte koliko je to po, jeli recimo da traje 60 sekundi pauza,
Znači, 8 minuta mora da idu reklame i svi ovako da sede, ovako da se uhvate za stolicu. Ja to sad ne sem pušta reklame, ajde da gledamo. Neka, neko vidi reklame, samo će klik na X ili šta već. Ja vam mogu opet ovaj, ja sam pušta reklame, ja neću ovo da gledam, idem na drugi stream. Tako da, bukvalno, prodajete svoju guzicu za male pare. Znači, ništa, to je đubre, užas, ne do bog nikom. Znači, bukvalno vas zajebavaju, maltretiraju vas. Znači, morate puštati tamo neke reklame da bi ubili jedan ćorav dinar i zaradili možda dolar ako 8 minuta puštate konstantno reklame. Tako da to je najužasnije đubre moguće. Sad postoji i druga stvar koja je, jeli, subscribe dugme. Znači, vi imate svoj stream, dođe čovek, ima 5 dolara, kaže, imam 5 dolara, sad ću da pomognem SN-u da on streamuje, vidi ga svaki vikend ima stream, igram kastove sa njim, šta ne znam, snima nove igrice, napravio je guide kako ući, napravio lo lekcije, šta već, sad ću da mu pomognem, i vi uzmete ti 5 dolara i kliknete na ono dugme subscribe i biste, vidi sad ja sam dobio 5 dolara, eto, pomogao sam mu, kad ono, međutim, prc, ne, nije ni to tako lako. Ali sve što radite na YouTube-u, pardon, na Twitchu, ja sad na YouTube-u otišao, sve što radite na Twitchu, delite na pola sa Twitchem, znači, pustite reklamu, zaradite dolar na nju, delite to na pola. Tako da sad se sećate one moje priče kako bi ja zaradio možda 0,3 dolara da 1000 ljudi vidi tu moju reklamicu koja traje 8 minuta ili taj dolar. E, sve to što se zaradi se deli na pola. Pola ide meni, pola ide Twitchu. Znači delimo bratski, ja i Twitch smo braća od danas. I sad bi to jeli treba podelimo bratski, tako da mojih taj dolar koliko ja puštam 8 minuta te reklame, ceo dan na streamu i dođe 500 ljudi baš da gleda reklame. Na kraju ipak treba da podelim na pola sa Twitchem i onda se ja i oni ako rukujemo, zdravo, zdravo, evo pola dolara, evo tebi, idemo srećni kući, svi smo zaradili pola dolara. Kako ide sa subscribe? Isto. Neko dođe da 5 dolara, Twitch uzme pola, meni ide pola. Kako mi ide pola? Ne ide mi pola, ne daju mi pola, već to ide na neki imaginarni Twitchom sajt i tu se sve tamo gomila. I sad recimo dođe 5 ljudi i oni se subscribe-uju. E, super, eto. Nema veze, SN će dobiti 2 dolara od toga, pola ide Twitchu, nije ni bitno. I recimo da sam pustio ceo dan reklame i došlo 5000 ljudi samo da gleda reklame kod SN-a. I sad mi dođemo, sednemo tu i koliko se nakupilo, eto recimo da se nakupilo 5 dolara od reklama i da se nakupilo jeli, tih 5 ljudi po 2,5 dolara, to je koliko je to, 15, trebalo bi da je 15, nije 12,5 dolara, to je 17,5 dolara, sve recimo da je to cifra. I sad jeli ja sad ohodim 17,5 dolara, to kad podelim, ne da to je već podeljeno, da, imam 17,5 dolara, šta ću sad da sebi da kupim, kad ono međutim ne, crc, kao YouTube ne možete da podignete pare dok ne skupite 100 dolara, znači imate, jeli, prag, Twitch neće da vam plaća siću, oni su jaka firma i plaćaju samo prave ljude, znači, dođu ti, kažu, vidi sad, ti, jeli, tu gomilaj svoje dolare, kad skupiš do dolara, mi ćemo te platimo. Ok, ajde, tako ide na YouTubeu pošteno. Međutim, kako ćemo da te platimo? Moraš imati PayPal ili bankovni račun u Americi. Bankovni račun u Americi. Nemam PayPal, napravio sam, ajde. Međutim, šta je fora sad? Na srpski PayPal ne mogu da stižu pare. Ja sam njima poslao svoj PayPal koji sam eto tako samo napravio. I sad kad ovi meni hoće da pošalju te pare, samo će im iskočiti ovako error, can't send money ili tako nešto, people in Serbia can't receive money ili uglavnom ne može da se prime novac u Srbiji. Tako da sad ću ja tu morati, jeli, i ako skupim tamo kroz 3 meseca, pošto nema sile, sigurno će doći 100 ljudi da da 5 dolara da se subscribe, realno Srbija ljudi nema, ja ni ne očekujem da će neko doći da se subscribe tu, imam jednog subscribera sad mislim, tako da ono dečko koji mi je drugar tu čisto onako iz jebancije stavio to. Ja uopšte ne očekujem da ću od ovog vidjeti neke pare na ništa, nego šta je fora. Znači sve i da dođe, eto, da od mojih 500 ljudi koliko me gleda, da dođe njih 50 i jeli, da tih 5 dolara, to je, jeli, 500 dolara, 250 dolara, jeli, i kad se podijeli to još na dva, nekih 120 dolara meni ide. I kao, to da bi mi poslali, sad ću ja morati ponovo da se vijem, da tražim nekog, daj PayPal da mi to prebaci, ono, bukvalno se iću. A da li će 50 ljudi da se subscribe-uje? Ja nešto sumnjam u to, iskreno nešto, ne verujem, ali eto, živi bili pa videli. A za te reklame, to je tolika jedna otimačina i to je tolika jedna prevera da je to strašno. Znači, bukvalno,
Ljudi realno ovdje mali kontakt imaju s tim. Evo ja sam možda prvi onako aktivan streamer koji streamuje na domaće. Sad luč sam napisao nešto, nisam bio siguran u to, ali eto napisao sam kao ja sam prvi jeli streamer na Balkanu koji ima partnerstvo s Twitchem. Nije tačno, ima neki Slovenac, on igra u nekom pro timu. Ima neki ovdje iz Srbije, isto dečko koji je bio pro StarCraft player, međutim oni svi streamali na engleskom i niko nikad nije ni čuo za njih. To jest možda neko čuo od nas, ali uglavnom malo su poznati ovdje, niko ne zna za njih, tako da svi streamali na engleskom. Tako da to mogu da se nazovem prvi streamer koji je potpisao ugovor sa Twitchom, a da streamuje na našem jeziku, tako da me svi mi razumete. E sad, jeli, šta je fora, kako ću ja tu vidjeti neke velike pare od toga, pa jedino da počne da me gleda možda 10.000 ljudi, jeli, sad ja pustim tu svoju reklamicu i to vidi 5.000 ljudi sa blokom ili šta već, i onda možda dobijem tu dolar dva, i onda, jeli, dođe 100 ljudi, subscribe-uje se i dobijem tu možda nekih para, tako da, verujte mi, ovo se uopšte ne isplati naći dragi. Tako sad neko misli, a sad ću ja da počnem da streamujem, sad ću da počnem da šaljem te reklamice, ovo ono, nećete dobiti ni dinara, verujte mi, ovo je jedna tolika prevara da je to strašno. Ja sam iskreno mislio da je ovdje, ono, nećete dobijati neke velike pare, ali bar imate neke vajde od toga. Recimo da imate mjesečno 50 dolara, pa realno to je ok, puna kapa. Međutim, da bi vi navukli 50 dolara ovdje za mjesec dana, a ja morate krv da propišete. Znači, bukvalno da streamujete svaki dan, da vas gleda konstantno, ali konstantno da vas gleda 1.000 ljudi. Znači, to je onaj neki minimum za ovdje u Srbiji. Sad mene neće gledati 1.000 ljudi, naravno, ali, znači, da vas gleda konstant minimum ljudi, da bi dobijali tu celu svotu od broja ljudi, te reklamice, i da bukvalno 6 sati streamujete na svakih 20 minuta neka pauza za reklame i onda jedino kroz nedelju dana da možete da skupite neki 10 dolara, pra kroz 3-4 nedelje da nakupite možda neki 40-50 dolara, jeli, što se subscribe-uju ljudi, tako da jedino na taj način navatate nešto. A ovako, Twitch je prevar ovdje, vidim da su se žalili jako ljudi na Redditu i ovi pro igrači, jeli, što streamuju, tipa onaj, kako se zove, što je igrao supporta za CLG, idemo da se sredi, Chaster, da. On je jel lik, otišao je iz CLG-a, otišao je na fakultet, počeo da uči, kao ajde streamovaće, da bi jel zaradio neke pare, da ima finansira fakultet, šta već, i realno lik je bio u pro timu, igrao je 3 sezone, jedan od najboljih supportova je bio kad je igrao, igrao je mid lane, igrao je džunglu, nije ni bitno, igrao je da kasnije dolazio da zamenjuje mid lane, i on je odlučio, sad ću da streamujem, uzet ću velike pare, sad sam popularan, i stvarno gledalo ga je 2-3 hiljade ljudi konstantno, imao je i po 5-6 hiljada. I prekinuo je da streamuje bukvalno posle mjesec dana. On je za mjesec dana sa 3.000 ljudi na streamu u Americi koja se plaća bukvalno najviše od 3,5 dolara po 1.000 pregleda dobijete. On je lik prekinuo taj stream posle mjesec dana, video je da tu nema leba. Znači, samo je ugasio sve to. Tako da, jel, ja sam jako ponosan na ovo, mislim, ovo ništa nisam radio zbog para, niti sam ikad streama upalio, idem sad da zaradim neke novce ili nešto. Ja ovo radim čisto i zabav, eto, zezamo se, lepo nam je na streamu, sprdamo se, streamamo turnire. Uvijek je ludnica neka, dešavaju se nevjerojatne stvari, tako streamuje totalno iz zabave, ali koja je misija da su ovo neke silne pare i da će se ovdje obogatiti, ne znam, zato su me ljudi zamišljali kako sam već čim sam potpisao ugovor dovati o Ašov neki krenuo da kopam bazen, sad će bazen da bude u dvorištu, SN se obogatio, tako da verujte mi, nećete vidjeti nikad leba od ovoga, ovo je totalna beda, znači poražavajuće ove cifre koje vidite, i evo tačno ću vam na kraju mjeseca pokazat ću vam koliko ima od reklama, koliko ima, nisam vidio nigde da ne smijem to da pokazujem, tako da na YouTube-u jasno piše da ne smijem se svata nigde to, mada YouTube definitivno plaća više od Twitcha, to bez daljnjih, samo što to nema taj subscribe opcije, jedino što može nekog streamera da izvuče jeste to, mada realno više znači kad neko uzme 200 dinara dođe donirati i ti dobiješ stvarno ti 200 dinara, imate onaj link ispod, nego ovako da pola se pola deli, vi date jebeno 5 dolara, pola vam uzme Twitch, našta vam uzme Nina, zato što me je ubacio jebeno dugme. Tako da jedini ko možda vidi ovdje pare jeste neko koji ima abnormalan broj ljudi na streamu. Znači koji ima 10.000, 15.000, 20.000 ljudi, sve ispod 5.000 je jadi beda i ovo je, ne znam stvarno ko je ovo smislio, ali bukvalno je napravljeno tako samo da Twitch ima zarade i kako ima zarade, pa od tog subscribe-a. Znači dobiju 2,5 dolara ni našta i sad svi ti ljudi jadni koji dođu, jeli, skupe ti 5 dolara, ajde da pomognem ja mom streameru, Twitch uzme pola, tako da... Mislim da je jako nefer, da su bar trebali da uzimaju dolar ili možda ajde dolar i pol od svakog saba, ali pola je previše stvarno, tako da jeli, ako hoćete stvarno da pomognete nekom streameru, nešto uvijek ima ono ispod dugme za donaciju, pa mu uplatite na PayPal, na Skrill, gdje već pošaljite mu ovako, nemojte da se subscribe-ujete,
Iskreno mislim da je to otimačina. Znači, bacit ćete 2,5 dolara, bolje mu dajte svi ti 5 dolara nego što subscribe-ujete, a jeli sad šta nosi taj subscribe, jeli naravno to su namestili tako da izvuku jeli masu, dobija se jeli ikonica, dobija se specijalna titula, dobijate chat za subscribere i onda jeli to su mi predložili da pravim, to mi je Twitch kao poslao pravi svaki nedelje SN partije, ratovi subscribera da bude što više i sad ja bukvalno ne radim za sebe, već radim za Twitch. Jer jeli, sve delimo pola pola, tako da jeli ja se namučim, skupim, ne znam, 15 subscribera, Twitch ni našta ne dobije tako pola ti para, tako da, stvarno, ne znam stvarno ko je osmislio, ali bukvalno ništa živo nećete moći raditi bez 5-6 hiljada ljudi, a da li ću ja imati 5-6, 7-8 hiljada ljudi, ne, neću nikad, znači, mogu slobodno kažem sad, da, to je vratno bilo tako kad sam imao 50 subscribera, pa kao, kad će mene gledati 500 ljudi, neće nikad, ali to je realno bilo, znači, 500 ljudi da dođe, bilo je 1000 ljudi kad je bila Gramna Liga, onaj prvi dan i to, ali 5000 ljudi da dođe da gleda nekog Balkanca, ono, ako se svađate samo i prepirate se tamo po Facebooku i ne možete nikako da se dogovorite ništa i drugi streamer isto pljuju jedni druga, ovaj džubre, ovaj ukropare, ovaj ovo, ono, tako da, ne, znači, nikad Vajde Dog neće biti ovde, tako da, jel, možda sam ako i zabavio, naravno ja ću streamati dalje, mislim, koliko budem to mogo, negde tamo do jeseni, ne bude morao da traži hleba negde drugde. Ali do tad vidjet ćemo šta će biti, mada iskreno mislim da je ovo čista prevara i otimačina, znači Twitch samo mlati pare na na glupostima i te reklame, 0,5 dolara za 1000 pregleda za Srbiju je neki realnost, mislim da je možda čak i manje, vjerojatno zavisi od reklame, ali iskreno sve ovo đubre, sve ovo golo govno, iskreno jesam pljuvo YouTube, jesam govorio kako je đubre, ali kad uporedim na primjer YouTube sa Twitchem, vi kad snimite nešto na YouTube to ostaje tu ceo život bukvalno. I neko dođe može pogledati vaš klip za 20 godina, ne znam, dođe neka stranica, nemam pojma, za neku igricu, nemam pojma, ja snimim video za Smite i Smite stranica, zamislite, objavi moj video i to dođe i pogleda 60.000 ljudi. I ja te pare mogu dobiti za pola godine za nešto, a na Twitchu, zašto snimite, zašto pogledaju ljudi, to je to, nema nikad više. I mislim da će vam se neko subscribe-ovati ako ne palite, ne znam, stream palite jednom u dve nedelje, a on neće, boga mi neće nikad, tako da... YouTube bukvalno, iako daje sirotinju onu neku za 2 mjeseca, možda zaradite 5-6 hiljada ako imate ko ja, tako oko 5 hiljada po pregledu, ali čisto zašto možete kupiti, ne možete, možete kupiti mikrofon jedno, ono, za 2 mjeseca i to je to. Ovo još ja delim to s Rašvajzen, tako da šta možemo ja i Rašvajz jadni, ništa, ali ovo je još gore, vidite mi, ovo je poražavajuće stvarno, tako da, eto, možda vi mislite da ja sad pravim bazen, kopam tamo, stiže mi šljunak, cement, mešam tamo mešalicu, pravim pločice lepi, punim vodom, ali teško da je tako, ja bi jako volao, poslao bi vam sliku iz bazena da je tako, ali definitivno, ništa, morat ću da pronađem neki drugi način da postane milioner, ovo neće da upali preko Twitcha, tako da, ništa, idemo dalje, možda izađe neki nešto novo. Pa ćemo vidjeti. Ništa, da vas ne smaram više, eto, hvala stvarno svim ljudima koji gledaju moj stream, iako nećemo vidjeti nikakve vajde do ovoga, niti će ja vidjeti kakvi para, nije mi uopšte žal zbog toga, nisam ovo radio nikad zbog para, ali eto, postigli smo stvarno veliki uspjes i smo jedni, eto, od možda troje, četvoro ljudi na Balkanu koji su potpisali ugovor sa Twitchom, a svakako sam prvi streamer, eto, to mogu da kažem, u istoriji Balkana koji je dobio ugovor sa Twitchom, a da priča, na našem jeziku, na srpskom, znači, specijalno za celu balkansku zajednicu sadržaj, ništa nisam radio na engleski, nema engleskog, tako da eto, u tome sam uspio, možda nisam prvi, baš, ali sam prvi koji priča na našem jeziku, tako da eto, i to je neki uspeh, valjda, ako ništa drugo. I stvarno, hvala vam svima što gledate stream, što gledate ovih klipove, što gledate sve ošno i podržavate. Iako smo uradili puno, ljudi nas teraju da se osjećamo ovako malo i bedno, ali šta da radimo, tako je kako je, imperialisti sve to nabijaju, tako... Ništa nema kod nas ovde na Balkanu za džabe, neće nam niko dati pare, tako da, ništa, to je to, hvala vam puno što pratite video, jeli, subscribeujte se na kanal, lupite neki like, follow, share, da eto ljudi čisto čuju ako budu počeli da streamu ili šta već, da se ne nadaju nikakvom bogatstvu, tako da, pozdrav svima, budite dobri, ćao.